Ćao ljudi, dobrodošli nazad. U ovom videu hoću da vam pokažem skincare proizvode, malo za promenu da se bavimo skincareom, pošto je to trenutno nešto što me jako zainteresovalo. I u pitanju su azijski proizvodi koje sam ja nekako nakupila u poslednjih mesec dana, namerno i nenamerno. Dakle, pokazat ću vam proizvode koje sam prvo sama kupila, da znate, i onda ću vam pokazati proizvode koje sam dobila. Ja sam nedavno otkrila Yes Style, ostavit ću vam dole link ukoliko ste influencer i želite da uđete u njihov taj influencer program i da imate razne neke pogodnosti. Ovde negde imate moj kod za kupovinu, HAVOMOA10 je kod, pošto nisam znala koliko će dati popust, ja sam stavila da mi kod bude 10, ali da znate da je popust 5%, dodatnih 5% na sve. Stvar je u tome što vi morate, znači ovo nije plaćen video, da znate, ovo je, znači ovo ja snimam sada, nije reklama, samo pošto mi je par devojaka javilo da nije validan kod, ja sam to proverila sa njima, znači polje je bonus kod ili nešto tako. Čak sam se ja registrovala sa drugog maila i probala sopstveni kod da iskoristim, što nije loša ideja, možda sledeći put da zaista to uradim. U pitanju oni kao additional, znači dodatni ili bonus ili ne znam tačno šta vam pokazuje, meni je bilo kao bonus. Ja sam to nedavno otkrila, znam da Yes Style postoji, ali da vam kažem, ja mrzim da poručujem bilo šta čemu treba više od tih standardnih 3 ili 4 dana za dostavu, znači izbegavam sajtove koji nisu ovde, znači nemački sajtovi, uvek tako nešto naručujem, mrzim da čekam, jednom sam tipa naručila Colourpop, čekala tipa 45 dana i bilo ono, ne, ja ne mogu. Inače, snimam u ovom uglu, što nikada nisam radila za YouTube, ovo je inače moj ugao gde se ja šminkam i ovako snimam za TikTok, tako da značilo bi mi da kažete da vam se sviđa, kao ne pitam vas za mišljenje ukoliko je negativno, okej? Zato što bi mi mnogo lakše bilo da snimam ovako. Onaj kvazi studiju koji sam imala kratko s belom pozadinom sam rasformirala zaista, jer prosto ne znači mi previše da bude tako, jer ne snimam prečesto, a ovo bi mi bilo mnogo lako jer samo postavim kameru, upalim svetlo koje je svakako tu i onda mogu da vam snimim bolji video, da ne gubim energiju na postavljanje, na razmišljanje, premještanje i tako to, tako da ukoliko bi vam ovako odgovaralo, molim vas, let me know down below. Hajde da priđem na proizvode. Prvo, znači, zvezda ovog videa, zvezda moje skincare kolekcije, rutine, šta god želite, favorita, bit će u favoritima, snimam uskoro favorite. I razlog zašto sam pod broj 1 otkrila Yes Style, zašto sam poručila sve ovo i zašto je sve ovo krenulo. Nerealno dobro. Znači, kako se desilo? Idemo jedan story time. Bretman Rock je postavio storije i on je bio u nekoj, ovo je japansko, inače nije korejsko, bio je u nekoj prodavnici i iza njega je bio, znači je bio verovatno za kosu, aisle kao s proizvodima i on je rekao ovo vam treba kao, samo mi verujte na reč, nešto na tu foru, istog momenta ja screenshotujem to, ubacujem na Google sliku da vidim šta je u pitanju. Ne, lažem te, nisam mu ni ubacila u Google, ušla sam na Yes Style jer sam znala da je to negde, ja sam čula negde da je to korejska kozmetika i to, nalazim kako mi je delovalo po njegovoj slici da je to ovo ulje za kosu i pazi, istog momenta ja u transu pravim nalog, poručujem ok, ovo je stvarno najlepše ulje za kosu koje sam ja koristila. Ja volim Gizu ulje, ono je jako teško i gusto, dobro, na mojoj kosi se odlično pokazalo, negovalo mi je kosu, volim Kerastase, mislim ja generalno volim ulje za kosu, ali ovo, ja ne mogu da vam objasnim koliko je ovo lepo, ne znam na šta miriše, onako cvetno, nije na ružu, više nekako šta je breskva neka, ne znam. Znači u pitanju je And Honey, ja ću vam stavim sve linkove dole. Ovo je za kao protiv protiv naelektrisanja kose. Znači piše we love organic and botanical ingredients, our promise is to make your hair natural and moist, the finest argan oil and honey were selected. Planiram da uzmem i šampone od ovog brenda. Brend se inače zove tipa Vicrea, nešto tako. Ok, mogla bih o ovom ulju da pričam 15 minuta. Dalje sam poručila
neki proizvodi uopšte nemaju apsolutno ništa na ovoj latinici i to. Ovo je niacinamid Sakura body lotion. Ja ne znam zašto sam ja ovo poručila kada sam ja već u jednom od prethodnih videa rekla da ja ne želim više body losione sa niacinamidom, zato što se strašno je lepljiv osjećaj na koži. To je jedini proizvod, ja mislim, u ovom videu u kome ću ja naći manu i reći vam, eto, nešto kao negativno. Ja sam inače u potrazi za nekim lepim mlekom, losionom, kremom za telo, nešto što će biti onako, ali prosto još uvijek ne nalazim. Uglavnom, lepi, vidite kako ima ova neka zrnca u sebi i ova boja i ovo pakvanje, sve mnogo lepo, sve plastično, da, ali je mnogo lepo. Dalje, pošto sam, kako bi rekli influenceri, opsednuta sam u poslednje vreme uljima za telo, poručila sam ovo. Ovo je samo travel size i bilo je, boga mi skupo, ja mislim da je bilo tipa 6 evra body size, travel size. Mislim, kažem vam, nisam bila pri sebi u tom momentu kad sam poručivala, ali sam htjela da probam, pošto sam u potrazi za nekim, eto tako, lepim uljem za telo i slično. Ovo miriše nestvarno dobro, znači nestvarno dobro. Pritom, koliko dobro miriše, ljudi. Znate koliko je ovo bolje od L'Occitane de Provence ulja? Svetlosnim godinama bolje. Vidite, pritom ima ovo i neće vam iscureti ako zaista travelujete s njim. Za ovo mi je bilo preteško da nađem, znači brand, i ostavit ću vam dole link, Hydrating Shower Oil. Bankrotirat ću. Nažalost i vi verovatno sa mnom. Dalje, onda sam poručila ovu Centella Formizing Quick Clay Stick Mask made with pure centella from Madagascar, Skin 1004 ili 1004 ili kako god. Vrlo, vrlo lepa maska, koristila sam je. Moram da kažem da, pošto moje lice nije naviklo da ja trpam 1001 proizvod, da ja tu nešto testiram, a imali smo i, boga mi, dobar haul iz Španije, to je na TikToku je video, stavit ću vam dole link ako želite da gledate. U Španiji sam isto malo opustila rukicu i kupila čak i puno korejskih proizvoda, pa probala, pa ne znam, Beauty of Joseon, razmišljala sam da mu ubacim u ovaj haul, ali dosta je ovo, i ovo je previše. Uglavnom imala i taj, kako se zove, peeling neki od Beauty of Joseon, pa onda Centella krema, pa ona je to tako probala, malo ovo, malo ono, čapnula, znači stavila na lice i opa, reagovala. Ali okej. Vratit ćemo se u normalu, mislim, ne znam kako su ovoliko proizvoda, ali probat ćemo. Dakle, ova maskica super brza, namažeš i vidiš kako je sve lepo, kako je sve roze. Dobila sam, imati poklone dobijate, ja stvarno, ovo je na primjer bio poklon. Ovo je SPF, Cosrx, Cosrx, kako god. U pitanju je, pa i sad ovo, Aloe 54.2 Aqua Tone Up Sunscreen. Aloe barbadensis Leaf Water Hydrating Tone Up Sunscreen filled with bla bla bla. Uglavnom, malo je rozikast. Mislim da možda ostavlja malo beli trag. Znači, ako imate tamniji te, ne znam, vidite, istražite. Znači, sve roze. Uglavnom, sviđa mi se. Prvi put kad sam ga testirala, mislila sam kao, ok, ne, on nije bolji od Beauty of Joseon, ali nekako sviđa mi se i taj blagi miris, baš ima onako miris kao neki SPF. Uglavnom, ja njega sad koristim svakog dana, već danima, tako da mogu reći da mi se stvarno sviđa. I tu je bio jedan, znači, poklon proizvod. Vi ako uđete u taj influencer program, vi možete da birate, čini mi se, mesečno proizvod. Naprimjer, sad mogu valjda da odaberem opet, ja platim samo poštarinu mi stigne, nebitno. Uglavnom, ja sam kao odabrala ovo, ne verujem da ću to raditi svakog meseca, jer malo je pressing da snimite, da odradite recenziju i to, ja, Bog me dao prosto, da kad sam pod pressingom, nema rezultata. Tako da meni je vrlo me je teško naterati nešto. Radim i za pare, a kamoli za džabe i samo za poklon. No, ovo je prelepo. Ovo je Mix Soon, se zove brand. Glacier Water Hyaluronic Acid Serum. Pure ingredient oriented skincare brand. Sve tako nekako pure, čisto, nema miris. Ovo je kao voda sa glečera. U pitanju je serum od 100 ml, što je vrlo pohvalno i mnogo više nego što dobijate. Mislim da je tipa 10 evra.
dobra priča. Kad sam ovo dobila, ali ne znam koliko dugo ga već koristim, vrlo lagano, bez mirisa, brzo upija, nije lepljivo, sjajno priprema kožu, onako je plumpi, ja ga nanesem na dlanove i onda ga onako utapkam. Dakle, savršen je. Sad, ja mislim da je to 1, 2, 3, 4, 5, 6... Vidiš kad sam ja nešto zaboravila 100% koji je obično. Ajde sada da pređemo na ono što su oni meni poslali. U pitanju je bio Zero Pores paket za koji ću ja snimiti, znači u znak zahvalnosti 2 videa koji će biti na TikToku. Značilo bi mi ako možete da prosto to pogledate i podržite. Ako ne želite, nema veze. Ali sada ću vam pokazati te proizvode zato što su jako dobri. Samo jedan proizvod nisam probala jer prosto nemam gde da ga uglavim. Ajde, pokazat ću vam odmah njega. Znači, u pitanju je ovo je Esfolio, ja mislim. Čekaj, Esfolio. Ja sam Esfolio već isprobavala, mislila sam koristila njihove gelove za umivanje i čini mi se da sam imala još neki proizvod njihov. Ovo je 3H, znači AH, BH i PH. Clear Cream. Znači ovo vam je sve protiv akni, smanjenje pora, znači generalno za masnu kožu, problematičnu kožu koja je sklona aknama. Ovo je Clear Cream, piše Brightening Moisture Pore Care Extra Mild. Evo kako izgleda. Krema ima neki miris onako na mentol, piše da ima tea tree ekstrakt, znači ekstrakt ovog zelenog čaja, mada ja bih stvarno rekla da je ovo Da, ovo je mentol, miriš na mentol, što je jako lepo i zanimljiv izbor za kremu za lice, tako da mi jako zanima kako je ovo, ali ne mogu sad sve da probam stvarno, inače smo ga ugasili. Dalje, ovo je sad pa drugi brend, u pitanju je Coxir. Za ovaj brend nisam čula do sada. U pitanju je, ne mogu više da čitam ove nazive jer ovo je toliko sve zvuči. U pitanju je TXA Mucin, znači kako zove, puževa sluz. U stvari ne mora bude puževa sluz. Mislim, pazi, ja nisam neki ekspert niti za luđenik skincareom. Ok, meni je bitno da uzmem nešto što funkcioniše, da mi lice dobro izgleda, ali ne probam milion proizvoda, tako da ne zamerite mi ako sad ne znam šta je. Uglavnom neka sluzi u pitanju, ok? Dakle, Charcoal, Black Rice, da, Snail Mucin, pa za pismene piše i za manje brzoplate od mene, ali, bože moj, ovo je fantastično i ovo miriše prelepo. Znači, iznenađujuće, znači potpuno je crni, tamno crni, pa dobro, gel i u pitanju miriše prelepo, nekako sveže i stvarno divno. I ovo, što vam kažem, znači, ovo nanesete na suvo lice i kako trljate, postaje sve svetlije i svetlije i više nije gel, postaje onako neka masnjikava tekstura i onda prosto isperete sa lica. Pore Mask Cleanser. Znači, ovo vam je kao maska i cleanser, zapravo, a ovaj proizvod je tako lep. Sad sam bacila kutiju, na kutiji je pisalo nešto kao, ne znam, ima na TikToku sam baš snimila, nešto je pisalo, nije bitno. U pitanju je brand Whipped i ovo je maska. Mada ovo isto, znači isto piše kao cleanser, piše Whipped Mag 3 Vegan Cookie Clay Pack Cleanser, ok? Ponovi za mnom sad, ajde. I ovde imate, da li recept od ovog proizvoda je, šta li je, mislim, fenomenalno, ovo je korejsko. Pola cup whipped, ja sam ko Zorana, 1 tablespoon and 1/4 teaspoon bele clay baze. Uglavnom, imate ovde taj, kako se zove, recept, ovde imate ovo zvezdasto i onda istisnete proizvod. Miriše baš tipično kao ova clay maska, znači glinena maska. Zeleno je, ima zrnca u sebi i ovo, sad molim vas da me ne držite za reč, da. Apply an appropriate amount of skin and rinse with water. Znači, kao neki glineni cleanser. Ja sam nanela, malo sam držala, onako stegne se na licu i onda sam isprala. Što je najveće od svega, ja sam dva proizvoda probala jedan za drugi. Pa mislim, it's just who I am, okej? I šta još imamo? Heimish brand, Matcha Biome Amino Acne Cleansing Foam, Amino Acid, Mild pH 5.5 Balancing for Acne Prone Skin. Ja se ovime umivam uveče. Put a moderate amount, znači da stavite određenu količinu u ruke i onda napravite onako, stoji u tušu i sad se cedi.
kao esfolio, i znam da to nije dobro za skincare, znam da nije dobro da stoji u tušu, ili uđe vode. Uglavnom ima tu neku sapunastu teksturu, ne znam kako to da objasnim, baš esfolio gelovi za umivanje imaju tu istu teksturu, peškir imam ovde tako da brišem u njega. Dakle, za kožu sklonu aknama, olakšanje, uklanja sebum, mrtve ćelije i nečistoće, niska pH vrednost, hipoalergenski proizvod sa aminokiselinama, ojačava barijeru kože, pruža joj vlažnost i umiruje je. Uglavnom sve imate ovde nabrojeno, na primjer ovaj ima sve na engleskom i na latinici, a neki proizvodi nemaju. I poslednji proizvod za danas je toner. Mislim da je ovo, ja sam ranije bila kupila ili dobila, ne mogu više ne setim, Ren toner, minimum size, ali ja to nikada nisam iskoristila, jer ja zaista uopšte ne volim toneri, će biti poslednji proizvodi koji ću ja uvesti u rutinu i slično, zato što sam čula da korejke kažu da je najbitnije koristiti tonere, a te žene meni da kažu da izađem sad napolje da se valjam u zemlju, ja bi to uradila jer ja njima prosto sve verujem kad ih vidim. Znači ja kad vidim Azijate, Japanke, Korejke, negde u inostranstvu na ulici, ja ovako stojim, sedim. I meni muž kaže da je baš buljiš intenzivno, ja rekao nema veze jer prosto ta koža je zaslužila da se u nju bulji. Nema veze što vjerojatno svi misle da sam rasista, nije važno. Uglavnom ovo je glutation, PDRN Glow Toner. Ovaj proizvod kad googlam, treba mi ubedljivo najviše vremena da ga nađem, jer googlala sam ga nekoliko puta, pošto kao želim sebi da objasnim šta je u pitanju i kao da nešto znam i da se edukujem, ali prosto ovo je onaj milky toner, vidim da su milky toneri jako popularni u poslednje vreme, znači mućkate ga i onda ja to lepo ovako na svoj dlanić i onda ja to lepo pre šminke nanesem lepo na lice i pravu su sve. Znači dual layer glow toner that deeply hydrates and enhances skin natural radiance for a smooth clear complexion. Shake it, piše. Držim ga u kutije jer ne bi trebalo, ja mislim, da se izlaže suncu i to ili čemu već, kao da ovde pa ima, mislim, nema, ali razumete želje, malo sam onako obazriva. To bi bilo to. Baš se ispriča smo mi. Pišite mi šta još treba da probam. Ne zaboravite da iskoristite moj kod na YesStyle-u, javite mi šta ste uzeli i mi se vidimo u nekom sledećih videa. Ćao!